Dobrotvorna kulturno-gastronomska i takmičarska manifestacija Stiška posna trpeza okupila je 14 udruženja i Crveni krst Požarevac. Ovo je manifestacija koju mi organizujemo kao Kolo srpskih sestara od 2008. godine. Prethodne dve godine nismo mogle da organizujemo zbog poznatih okolnosti u zemlji, usled epidemije, ali sad onako smo sa nekom strepnjom pokušavale da li će biti, da li neće biti, ali ipak smo uspele da se sakupimo, saberemo i da organizujemo ovu Stišku posnu trpezu. Donatorski karakter se ogleda u tome što prilog za ove večeri je opredeljen za naše najstarije sugrađane i za pomoć korisnicima Narodne kuhinje u Kostolcu i Požarevcu. Dodeljena su priznanja u 9 kategorija: najoriginalnije tradicionalno posno jelo, najukusniji prebranac, najukusnija punjena posna suva paprika, najukusnija posna sarma, najukusnija slana posna pita, najukusnija slatka posna pita, najukusniji posni kolač i najveselija takmičarska ekipa. Treće mesto za najlepše aranžiranu posnu trpezu pripalo je udruženju žena Milenko Stojković iz Kličevca, drugo Crvenom krstu Požarevac, a prvo udruženju Od knjige do duše iz Kostolca. Etno dame iz Laznice dobile su specijalno priznanje za dugogodišnje učešće. Imao sam tu privilegiju da pogledam sve prezentacije iz celog podneblja naše prelepog Stiga i naravno stekao sam utisak da je naše Kolo srpskih sestara zajedno sa svim udruženjima fantastično organizovalo ovu manifestaciju. Hteo bih samo da prenesem određene utiske. Primetio sam da svako podneblje ima određeno posebno posno jelo. To sam govorio o specifičnostima našeg prelepog i bogatog Stiga i da svako podneblje i svaki kraj čuva i neguje ono što je kultura i tradicija ovog kraja. Pored takmičarskog i kulturnog, Stiška posna trpeza ima i donatorski karakter.